proročanstvo srpskog vojnika iz 1912. godine. Evo šta će se desiti sa Srbima u Trećem svetskom ratu. Mnogo je priča o raznim proročanstvima i predviđanjima, ali ono što se desilo srpskom vojniku Stevanu Bogiću za vreme služenja vojnog roka u proleće 1912. godine, sigurno će vas iznenaditi. U oči rata sa Turcima, jedne večeri 1912. godine, u kasarni u Kragujevcu, tada 24-godišnji Stevan imao je snoviđenje balkanskih i tri svetska rata. Čudnim putevima ova Bogićeva proročanstva osvanula su u nemačkim i austrijskim novinama. Za vreme moga služenja 1912. godine u kasarni u Kragujevcu legao sam jedno veče u krevet i pošto se začula truba za povečerje, spustio sam pored sebe moju omiljenu knjigu Sveto pismo. Svetlo se ugasilo i ja sam zaspao. U toku noći saznao sam kakve će zadatke srpski vojnik imati u predstojećem ratu. Sanjao sam jednog lepog čoveka sa bradom. Na reveru njegovog kaputa bilo je njegovo ime, Rodni. Počinje Stevan priču i nastavlja. On je u jednoj ruci držao Sveto pismo, a prstom druge ruke mi je pokazao. Meni inače poznati kapitel iz Otkrovenja Jovanovog, gde stoji. Anđeo je odleteo i dato mu je da odveže četiri anđela koji su bili vezani na velikoj steni iznad Eufrata. Rodni mi je objasnio da su ta četiri anđela Srbija, Crna Gora, Grčka i Bugarska. Onda mi je rekao, vaše zemlje će zajednički stupiti u rat protiv Turske carevine. Pobedit ćete i zauvek ćete ostati oslobođeni Turaka. Ali Bog je ovom hrišćanskom savezu dao moćne ključeve kojima ćete otvoriti vrata Božijeg strašnog suda. Ovaj rat na Balkanu prouzrokovaće dalje i ratove među vama, a potom jedan svetski rat i to će biti prvi od tri koji će doneti svetu do tada neviđeno razaranje i patnju. Kada izbije svetski rat, zarati će ceo svet. Srbija će biti na strani pobednika, ali će u velikoj krvi platiti cenu u tom ratu. Nedugo posle ovoga počeće i drugi svetski rat, u kome će ratovati i ginuti još više ljudi, po celom svetu, nego što je to bilo u prvom. Taj drugi će biti samo nastavak prvog, kao što će treći biti nastavak drugog. Strašni Božiji sud odredio je da sva tri rata počnu nekako u vezi sa Balkanom i svuda će biti mrtvih srpskih vojnika. Stevan je ispričao da mu je Rodni rekao da će posle tog Trećeg svetskog rata, kada se sve okonča, svojom voljom stvoriti mir i carstvo na zemlji sa vladom koja će biti vlada Ujedinjenih naroda, a da će ceo svet biti jedno veliko selo. Nekoliko nedelja kasnije, sve se dešavalo kako je Rodni rekao. Prošao taj prvi Balkanski rat, pa sa Turcima, pa drugi sa Bugarima, i za to vreme svakih nekoliko noći Rodni je dolazio u san Stevanu i donosio mu poruke, pokazivao karte i slike šta će se dalje događati. Dočekao je Stevan i prvi svetski rat i njegov završetak, sve kako je Rodni predskazao. Kada mi se javljao, iako su prošle godine, on je izgledao jednako star, uvek sa lepom bradom i lice 40-godišnjaka, kao prvi put kada mi se prikazao. A ja sam stario, no da nije bilo njega, ja sigurno ne bih doživeo ovo sve da ispričam. Doživeo sam da živim u Jugoslaviji, ali je sve nekako mirisalo na rat i Rodni mi je ispričao kada će i kakav biti taj drugi svetski rat. Tako kako mi je najavio, sve se tako dogodilo. I to sam zahvaljujući njemu preživeo, ali jednom prilikom, u snu, Rodni mi je rekao da će Treći svetski rat biti najstrašniji od svih. On će doći iznenada, odjednom, bez ikakve najave i svi će biti iznenađeni, pričao je Stevan Bogić. U vreme kada bude ovaj rat trajao, niko i nigde neće biti siguran.
vatrene, otrovne i smrtonosne kugle će dolaziti sa neba, izletati iz vode i sa zemlje, rekao je on. Tvoja zemlja bit će bojno polje najjačih, a broj mrtvih će biti veći od svih u ratovima do sada zajedno. Jednoga dana kada počne, na radiju će se čuti samo brujanje i ništa više. Niko neće znati šta se u celom svetu događa. Prema Stevanovim snovima bit će dosta preživelih, a to će biti oni koji budu mogli da predosete ovaj jezivi rat i katastrofu. Svi će primetiti, ali niko neće obraćati pažnju na znamenje prirodnih pojava, nepodnošljivu toplotu ili druge, ekstremnu hladnoću, jaka strujanja vazduha i oluje, iznenadne katastrofalne zemljotrese. Hrana, voda, voće i sve ostalo biće zatrovano. Skoro da neće biti mesta na zemlji gde će se naći ispravna voda i hrana. Preživeće oni koji hranu i vodu budu sklonili da se ne zatruje, jer sve što ostane napolju biće smrtonosno. Biće mesta na zemlji gde će ljudi ići plaćati kilo zlata za litar vode ili veknu hleba. Mnogi će se kajati što su bacili flaše umjesto da su ih napunili vodom i zakopali u zemlju ili napunili burad u podrumima umjesto sa vinom i rakijom, sa pšenicom, kukuruzom i brašnom, preneo je Stevan. Kada sam pitao Rodnija koliko će dugo trajati taj pogrom, to jest treći rat, on mi je odgovorio: neki od onih koji su rođeni 1912. godine, kada ste vi Srbi, Crnogorci, Grci i Bugari otvorili vrata strašnog suda, doživeće i preživeće strašni Božji sud. Tada će doći novo vreme. Svet će se reformisati, ujediniti, počeće novi sistem života, novi kalendar. Jedna religija i samo jedan svetski jezik. Ljudski razum će spoznati jedan drugi, jednostavan sistem ishrane. Medicina će napraviti najviše uspeha sa jednim pronalaskom i tako produžiti životni vek. Ali sve to će potrajati dok dođe u red, napisao je Stevan. Ovo je samo jedan deo svedočenja Stevana Bogića. Rusija i Kina sa jedne, Amerika i Evropa sa druge strane. Zanimljivo je da se gotovo nigde ne pominje da će Nemačka, inače jedna od vodećih vojnih sila u Evropi i svetu, učestvovati u Trećem svetskom ratu, koji će prethoditi apokalipsi. Međutim, ta zemlja će biti jedna od najviše opustošenih zemalja u predstojećem sukobu. Jednostavno bit će bukvalno pregažena ruskim tenkovima, kao i Belgija, Poljska, Češka, Francuska i sve što se nađe ruskim armijama na putu, prema izlazu na Sredozemno i Jadransko more. Kad već pominjemo Jadransko more, dalje stoji sljedeće. Rusi će se preko noći naći u Beogradu i odatle krenuti put Jadrana i drugim pravcima kako bi pokorili celu Evropu i dalje. U Beogradu će im se pridružiti Srbi. Ništa više od toga, pa moramo spekulisati pretpostavkom da će srpski dobrovoljci krenuti sa Rusima da bi oslobodili okupirane srpske zemlje. Rusi će zauzeti Istanbul, najvažnije izvore nafte na Bliskom istoku, i pobediti Amerikance koji će ih napasti kako bi povratili svoje interesne zemlje. Francuska će također biti okupirana, a Pariz sa Eiffelovom kulom sravnjen sa zemljom. Prema proročanstvu na ove događaje nećemo dugo čekati.